Veoma je važno istaći da vlada Republike Srbije, kada je reč konkretno o gradu Užicu, ima zaista velike planove za narednu godinu. Pokrećemo, dakle, konačno pitanje koje je dugo stajalo na dnevnom redu, to je pitanje obilaznice oko Užica. Dakle, za nekoliko meseci počet će i radovi, ako ne i pre, što se kaže, mislimo da je sve gotovo i da su izdata je građevinska dozvola, koliko sam upućen. Prema tome, možemo reći da je to nešto što je onako najvažnije pitanje za ceo Zlatiborski okrug, ako mogu tako da kažem. Tunel ispod Kadinjače takođe. Ono što je takođe veoma značajno za ceo Zlatiborski okrug jeste i pitanje zdravstvenog centra koji će isto, dakle, građevinska dozvola će biti izdata odmah posle, da kažem, nove godine, negde bi trebalo da se završi taj projekat i da se pokrenu radovi. Dakle, to su sve ozbiljni projekti, desetine miliona evra će da zaista uđe, što kaže, u naš grad i to je nešto što je veoma značajno. Decenijama smo čekali sve to i konačno imamo priliku da to i realizujemo. Prema tome, zaista veliki planovi su ispred nas i to potvrđuje da je saradnja vlade Republike Srbije sa gradskom upravom grada Užica na zaista jednom visokom nivou i mi se nadamo da će u narednom periodu da to takođe i, što kaže, se i produbljuje dalje i da ćemo i da ulazimo u nove projekte i da na radost svih građana grada Užica realizujemo u što kraćem roku.